Dobar dan, poštovani prijatelji. Pa evo, viđamo se na ovom mestu, čim vidite da nosim uniformu, da kažem, Rakije uglavnom. A leto je, pre 5 godina smo, ili ja na ovom mestu, razgovarali o 3 šljivove prepečenice voćnih rakija Plazinić i to 3 15 godina stare, takozvane premium varijante njihovih rakija od šljive. To su bile popularna i prva plava, koja je prvi put izašla neke daleke 2012. možda, zatim je bila crvena, pa crna. U međuvremenu sam vam snimio jedan kratak, pre neko godine u vreme Božića, jedan kratak video za ljubičastovu varijantu, a ovde u ovoj lepoj kesi, novo doba, nova kesa, novi dizajn, crna kesa, piše Rakije Plazinić, voće Rakije Plazinić Premium, 15 godina stara. Pogledajte unutra u kutiju, da odložimo kesu. Pa kad se ova kutija otvori, ovako ima jedan lep, funkcionalan mehanizam. Sad, snimit ću vam ja ovo na neki bolji način, imate fotografije. Dakle, na ovoj kutiji, mi ćemo da stavimo ovde. Evo je, potpuno nova šarža, lot, kako god želite, varijanta, ali i potpuno redizajnirana etiketa, boca 0,36, 15 godina stara, šljivova prepečenica Plazinić, popularna premium rakija, 42% alkohola, koju sam ja po ovako toplom vremenu stavio na nekih 15 minuta samo u frižider. Dakle, šta ovde radim? Ono što biste vi uradili, istu stvar radim koju biste vi radili pošto biste kupili ovu rakiju. Otvaramo je, sipam u degustacionu, takozvanu zvaničnu čašu, jedno onako da kažemo 0,04-0,05 litara, zatvorit ću ovu čašu, zatvorit ću ovu flašu i jako, po nekom mom dubokom uverenju, sva jaka alkoholna pića, pa i rakije koje su neko vreme provele u boci, zatvorenoj, da kažemo onako narodski prodišu i najbolje pokažu svoja svojstva nešto kasnije, kroz nekoliko dana ili nekoliko nedelja. Međutim, hajde da se ponašamo onako kao što bi se prosječan konzument, ljubitelj, potrošač rakije ponašao. Pazite, boja jako prirodno izgleda, odnosno sugeriše, dobijam informaciju da je ovo neka rakija, ali tako, koja je starila 15 godina. Dakle, nije to nešto previše tamno, nije previše bledo, jačina je 42. Ali pazite, tek otvorena flaša, ne preterano rashlađena rakija. Provela, koliko je prošlo par minuta u čaši, ona već daje svoj jako lep, prepoznatljiv miris, pečat Plazinić rakija. Jako lepe cvetne i voćne arome. Ovo bi trebalo da je mešavina, blend, kupaža, kako god želite. Najmanje 2 sorte požegače u većem odnosu. Po prvi put nešto više požegače. I nešto manje, 15% rakija od rakijske sorte crvene ranke, odnosno iz porodica crvenih ranki, gde po našem skromnom mišljenju spada i čuvena dragačica, okruglica. To je ona sorta koju, bez koje prosto ne otvarate malo starije šljivovice iz ovog podrume. Evo ljudi, mi ću malo ovo da ostavim i da malo popričamo, dakle, možda o marketingu i dizajnu i redizajnu. Naravno, družim se sa dosta ljudi, pogotovo sa ljudima koji se razumeju i prate rakijsku scenu Srbije
I često sam čuo, da kažem, dobronamerne primjedbe. Joj, Plazinić je fantastična rakija, kad bi možda malo promenili nešto oko boce, nešto oko etikete, i tako dalje, i tako dalje. I evo, odjednom, do duše ne i preko noći, ova promena se, ako ste pratili na društvenim mrežama, dugo pripremala, što je dobro, dakle, nema ono, ajde da nešto rešimo, pa promenimo danas bocu, pa za 2 meseca etiketu, pa za mesec dana ubacimo neku kutiju ili kesu, već to je onako frontalno sve krenulo pre nekoliko meseci i imamo stvarno jedan dobar nov dizajn, ćirilice u pitanju, meni lično se to takođe dopada. Pola litra, to su ove boce, dakle pola litra, sve premium rakije, pa čak i, da kažemo, i osmica i 15-tica naravno dolaze iz podruma Plazinić u pola litarskoj ambalaži. Ajde malo se posvetimo malo više. Generalno, ovo vrtenje, možemo to da uradimo par puta, ne previše. Ovo nije vino, ovdje imate 42% alkohola. Pokazat će se te note, ali pazite, ti imate sve one karakteristične od zrelih prezelih šljiva i pre toga njihovih cvetova, pa evo i do ovih malo slađih, vanilastih nota. Moramo da probamo. Temperatura gotovo idealna. Jačina takođe za ovu starost. Mislim da se voćne rakije Plazinić sa ovom 15-icom vraćaju početcima, i ovo govorim u najboljem smislu. Pre 5 godina Ilija i ja smo probali da se odredimo koja od one 3, crvena, plava, crna, nam se najviše dopala, pa smo malo izbor suzili na, mislim, pola pojena razlika, crna i plava, i onda smo rekli ovo. Ja sam siguran prosto Plazinić može da napravi i crvenu i crnu u nekoj budućnosti. A plava mi baš miriše na neku ozbiljnu arhivu. Da, kao da u plavoj ima najvećeg udela, ili možda ne najvećeg, ali udela neke stare rakije, starije od 15 godina, koja je čista autohtona rakijska sorta šljiva, koja uskoro neće biti ni za jelo. Da, ni za jelo, tako je. Čini mi se da je to ta doza zbog čega smo možda plavu izdvojili, zato što to su rakije koje nestaju. A mislimo da se profesor Plazinić ovde vraća, da kažem, na taj put. Ne je to ista receptura, možda ne bi ni valjalo, ne bi ni bilo očekivano da to bude sve potpuno isto. Jer živimo u skladu s prirodom. Kad se bavite ovim poslom, proizvodnjom rakije, vi morate da pratite otkucaje tog prirodnog, odnosno ciklusa prirode. Kada, koliko, kako kvalitetno šljiva rađa, kakva su vam burat, šta da ponovite, šta da izbacite, šta da promenite, i tek onda da probate da biste zadovoljili potrošače. A to je ono što pričamo stalno o rakijskoj sceni. Dakle, postoji neki horizont očekivanja kada kupujete ovaj ili onaj brand rakije. Ja sam svoje očekivanje imao, moja očekivanja su ovde ispunjena. Ima tog lepog, jako lepo starenje od u pitanju. I ovde sigurno imamo rakije starije 15 godina i zaista nikad više požegače u ovim rakijama. Nevjerovatno je koliko ova rakija nije izgubila šljivu. Često pitanje takođe, da ga skratim, parafraziram, a gde je šljiva? Šta bi šljivom, ljudi? U mnogim šljivovicama, pogotovo u takozvanim starim, šljive gotovo da nema. Ovde ja, mislim da osjećam od mesa do koštice, prevrelog kljuka, bureta,
praznog bureta, starog bureta, novog bureta, nevjerojatna stvar. Stvarno sam mislio da ovakvih rakija neće više biti, ali evo, ima.